Vreme je pripreme za prolećnu setvu, ali usled nepovoljnih vremenskih uslova ratari ne mogu svakodnevno na njivu. Ovu pauzu koriste za dobijanje novih informacija. Zlatko Dolina je poljoprivrednik iz Stare Pazove, kaže da saveti stručne službe uvek mnogo znače, s čim se slaže i Jan Hadrik, koji je ovih dana prihranjivao pšenicu veštačkim đubrivom, i to je upravo tema koja ga zanima. Lansko veštačko đubre što je bačeno, da li je adekvatno sve hemijski rastvoreno, da li ima pozostataka, da li sad treba da istu količinu bacimo ili možda da se malo redukuje, da to ne bi nešto preterali. Pa ja sam konkretno došao zbog analize zemljišta, tamo neki parametri su mi nejasni što sam radio, pa ću to konkretnije da pitam savjetodavca. Akcenat na predavanju je dat na prihranu, zaštitu useva i na integralnu proizvodnju uz savete. Treba da obrate pažnju da li ima simptoma septorije, u kojoj fazi je razvoja pšenica, da li ima simptoma rđe i ako ima u kritičnom pragu da izvrše tretman preparatima. Nikako se ne preporučuje upotreba hemijskih sredstava na pamet, uvek se treba konsultovati sa stručnjacima i uraditi kalibraciju prskalica. Jer nam je za dobru efikasnost pesticida jako bitno da je prskalica ispravna, da je dobro kalibrisana, bitno nam je vremenski uslovi koji su, znači nikako po vetru, pred kišu, posle kiše, da ne kažemo neke idealne uslove da se nađe da bi očekivali veliku punu efikasnost pesticida. Zoran Martinović iz stručne službe Sremska Mitrovica je govorio i o financijskim efektima pošto je napravio paralelu između strnih žita, uljane repice, suncokreta, kukuruza i soje uz napomenu da bi trebalo praviti bar petogodišnji plodored kako bi se postigao željeni cilj u prinosu. Pored toga, plodored je jeftina mera nege zaštite i mnogo znači.